Dobrodošli u ultimativni vodič za kvalitetno spavanje. Sve što treba znati u vezi te teme, da bi spavao dobro, da bi se odmarao, da bi se oporavljao, nalazi se u nastavku ove priče. Iako svi znaju kako se spava i iako je to posle disanja verovatno najurođenija veština koju imamo, u modernom svetu je jako potrebno pričati o načinima i alatima da se podigne kvalitet sna, da se dobro namesti cirkadijalni ritam jer mnoge stvari zavise od toga. Pre svega, krikni subscribe dugme, zaprati me na Instagramu da ostanem u kontaktu i onda idemo u priču koja mnogima može da promeni život. Pre svega da se razumemo, svaki put kada mi neko traži program, magičnu pilulu, što brži način za mršavljanje, više energije, bolju koncentraciju, imunitet, raspoloženje, produktivnost, naša priča pre svega ide u pravcu dizanja kvaliteta sna. Jedna tako jednostavna i urođena stvar ostala bi samo automatska radnja i ne bi o njoj uopšte ovoliko pričali da čovjek nije baš dosta napredovao i napravio svet u kome je sve živo 24 sata, sve se čuje, puno je raznih signala, veštačkih svetala i svega ostalog, to našem mozgu izgleda kao dan. On ne pravi neku razliku i uz to imamo brdo supstanci, brdo postupaka koji nas teraju da sve vreme ostanemo budni i uzbuđeni, što je najgore od svega. Hiljadama godina ljudi ležu da spavaju kad padne mrak, a ustaju kada svane. Ne tačno u to vreme, ali otprilike. Tu nam pomažu naravno hormoni i jako je bitno znati da se melatonin luči uveče kad padne mrak, da nam pomogne da zaspimo, a kortizol ujutru da nas razbudi. To je neka zdrava doza kortizola koji nam treba. Hormoni dakle. A kako su hormoni sistem, od ovih hormona zavisi i svi drugi hormoni poput testosterona, estrogena, hormona rasta i mnogih drugih procesa u ostalo. Cirkadijalni ritam je također važan pojam koji treba osvestiti i koji predstavlja fizičke, mentalne i recimo funkcionalne navike koje naše telo ima na svakih 24 sata, a tu spada spavanje, hranjenje, nivoje energije, raspoloženje. Ako ćeš stalno spavati u ponoć, večeras će isto da ti se spava u ponoć, tu nema greške. To je cirkadijalni ritam. Mi spavamo u fazama od 90 minuta i jako je bitno znati da svaka od tih faza ima REM deo, dakle rapid eye movement ili deo kada slažemo informacije i podatke u sebe i ima deep sleep deo, dakle deo u kom smo isključeni iz struje kad se ne pomeramo i kada obnavljamo naše telo, naše organe i tako dalje. Tih faza treba da imamo 5 ili 6 za idealan odmor kod većine ljudi, ali će u komentarima dole da se pojave ortaci što spavaju kao Nikola Tesla 4 sata i misle da je to normalno. Nije baš, kod većine ljudi znači i nekih 8 sati sna. Kada bacimo pogled na našu anatomiju i poze u koje možemo da uđemo da bi spavali što bolje, logično je da znamo da su pozicije u kojima treba spavati na boku i to idealno sa jastukom između nogu da lepo drži kukove ili na leđima sa jastukom ispod kolena koji će malo da promoviše lumbalnu krivinu, dakle da se to sve ne zalepi dole. Pre nego što pređemo u nastavku na alate koji mogu mnogo da unaprede san, želim da popričamo o svim faktorima i postupcima koji su nas kao ljudsku rasu uopšte doveli u poziciju da moramo da brinemo o kvalitetu sna. Svetlo, pogotovo belo i plavo, je za naše telo znak da zaustavi proizvodnju melatonina i da digne kortizol jer je vreme za ustajanje. Osim mobilnog telefona, televizora, život je i pun LED svetala koja se nalaze u kući, u marketima. Čak i da treba da ti se prispava na vreme, kada imaš brdo ovih svetala na sve strane, to te razbudi. Naše oči su tako napravljene da kada prime plavu i belu svetlost, šalju signal hormonima, iako nisi u situaciji da praktikuješ rutinu izbjegavanja tih svetala sat, dva pred spavanje, možeš na netu da nađeš naočare koje blokiraju plavu svetlost i da onda malo prevariš sistem. Druga stvar koja je vrlo prisutna i jako važna su stimulansi. Unos kofeina u popodnevnim satima, kao i svetlo, nekome bukvalno ne da zatvori oči, a nekome će samo da pokvari san, ali sigurno je to od ogromnog uticaja na svakoga. Trebalo bi se suzdržati kofeina barem 5 do 8 sati pred spavanje, a kada pričamo o stimulansima, sa druge strane, mnogi su zavisni od njih da bi zaspali, mada ja kažem, to nije ni da zaspiš, to je da padneš u komu. Ljudi uzimaju bensedine, alkohol, vutru, melatonin, 100 drugih čuda koja svakako na duži rok prave probleme, između ostalog tako što ubijaju REM fazu sna, a i sprečava prirodnu proizvodnju melatonina. Većina tih stvari je realno ne treba ti tu melatonin, ako si već pao u komu, tvoje telo kaže, aha, šta će mi,
jel tako? Stres je još jedna stvar koja ima ogroman uticaj na san. Sve to oko nas baš ima tendenciju da bude sve brži i brži, a mi pored mora informacija koje svesno i nesvesno puštamo u glavu, puštamo i sebe da dosta brinemo i da dosta ne budemo u ovom sada trenutku nego u nekoj prošlosti ili budućnosti. Mislim da je jako važno da se sebi napravi ritual, da se sad do dva pred spavanje uopšte ne priča o teškim temama, poslu, uzbudljivim stvarima. Ostali faktori koji ću ovom prilikom da pomenem su također vezani za moderan život u gradovima, mada realno i van gradova se tako živi u glavu. Prvo na toj listi je da sigurno svi znamo barem nekoga ko spava isključivo polusedeći ili ono uz televizor. Na početku to ti je sigurno lepo, ne smetati, ali onda kad se kičma adaptira na taj teror, onda ti je najlepše da vjerojatno zauvek ostaneš na trosedu i da zauvek samo gledaš televiziju, ono, bukvalno je taj fazan. Svi znamo i one što se noću bude stalno da idu u WC jer se tovare tečnostima, alkoholom pred spavanje, dakle, ne treba ti toga toliko sad dva, nego se hidrira dovoljno u toku dana i naravno, izbaci alkohol. Imamo i one sa jako lošom navikom da spavaju preko dana, ono sat i po dva, dva i po, pa noću spavaju loše ili ne mogu da zaspe ili spavaju onako u nekom plitkom snu. Realno nije normalno da ti se spava preko dana, ono svaki dan, osim ako nemaš neki nakupljeni hronični umor koji opet može da se reši. Treba ustanoviti zašto ti se spava preko dana, uzrok toga već može da bude ispomenut u ovom videu, tako da bavi se sobom i ne daj sebi da spavaš dva sata preko dana. Za optimal kvalitet sna. Želimo da spavamo 7 do 9 sati svake noći, znači da budemo u krevetu 8 do 10 sati. Želimo da spavamo uvek u isto vreme i uvek prilično rano. Prirodno uspavljivanje nam je nešto što apsolutno svako treba da proba sebi da obezbedi, dakle nećemo pilule, nećemo pomagala za spavanje, nećemo da padamo u komu zbog droge, lekova, alkohola, hoćemo da ustajemo rano, hoćemo da izađemo na sunce, da se krećemo, da se umorimo u toku dana, blokirat ćemo uveče plava svetla, nećemo da se nalivamo vodom i da se tovarimo hranom i probat ćemo da izguramo dane bez dremanja da bi noćni san bio bolji i da bi se prosto optimizovao. Treba nam lepo provetrena prostorija, temperature ispod 20 stepeni i kao što uvek kažem, treba investirati u dušek, jastuk, pokrivač i sve ostalo što nas vozi u toj jako važnoj trećini života koliko provedemo u snu. A sada malo da se pozabavimo alatima koji mogu biti od velike pomoći kada su osnove higijene spavanja zadovoljene. Alat broj 1 kada je u pitanju kvalitet sna, ali i kvalitet dnevnog života treba da bude izlazak na sunce ujutru odmah po buđenju. Ako je vreme sunčano, to može da traje 5 do 15 minuta. Ako je oblačno, bilo bi dobro biti na polju ispod oblačnog neba pola sata. Ja sam svakako za varijantu da sunčamo što veću površinu kože, dakle skini majicu. Na ovaj način pomažemo telu da podigne kortizol koji služi ujutru da nas razbudi i da nam pomogne da budemo koncentrisani tokom dana, a isto tako uključujemo svoj prirodni tajmer za melatonin koji služi da nas uspava na kraju dana, tako da u velikoj meri doprinosimo kvalitetu sna odmah na samom početku dana. Gledanje zalaska sunca također može da bude jako koristan alat jer podešava osjetljivost ćelija u oku, tako da štiti od negativnih uticaja plavih svetlosti. A sada moj alat broj 1. Malo sam pričao o njemu, tako da sam uzbuđen, lepljenje usta ili mouth taping. Meni je mnogo pomoglo. Osim regulacije uzbuđenosti, to je balansa parasimpatičkog i simpatičkog dela nervnog sistema, kojima bukvalno možemo da upravljamo disanjem na nos i produživanjem izdaha, disanje na nos povoljno utiče i na formiranje pravilnog oblika lica, prohodnost sinusa, efektivno transportovanje kiseonika iz vazduha, filtriranje vazduha uz pomoć zdlačica i celog puta sinusa. Nakon 2-3 godine mouth tapinga i priče o tome, znam barem 100 ljudi koji su totalno prestali da hrču na ovaj način i isto toliko onih koji su odustali od operacije sinusa jer su shvatili da ceo aparat za disanje na nos može da se trenira, da se proširi i da jednostavno radi kako treba. Dodatni je benefit naravno što usta nikad nisu suva i buđava ujutru, jednostavno zatvorena su, ostanu vlažna, ne hrčeš sve kako treba. Za ovu priču preporučujem korišćenje onog papirnog flastera što se lako cepa i lepljenje sredine usta tako da ostane po santimetar, na primjer levo i desno, da možeš da promumlaš ili kao da udahneš vazduh, a ako se plašiš da ćeš da se udaviš kao mala beba,
ne brini, to se neće desiti, pre će da te probudi i da skineš to. Sljedeća alatka je takva da je baš treba probati na sebi i vidjeti da li pomaže. Kako bi telo utonulo u san, treba da spusti temperaturu za otprilike 1 stepen, pa hladni tuš ili hladna kupka mogu da budu od pomoći. Meni to lično nije imalo nikakve logike, dok na moru nisam krenuo da se potapam ono, u relativno hladnu vodu za kraj dana i siguran sam da nekoga to može da razbudi do mere da se osjeća ono kao da je jutro, kao da je tek ustao, ali vredi probati zato što fiziološki ima smisla. Topao tuš također može da se proba. Moje objašnjenje za to je da kada uđemo po topao tuš, on nas greje površinski, dakle greje nam oklop, a kor temperatura pada i to je ono što nam treba da bi utonuli u san. Tako stvari funkcionišu, pa eto, probati na sebi. A sada jedan jako važan alat za sve. Svakome može da koristi. Non-sleep deep rest, NSDR, ili yoga nidra je vrsta meditacije vođena sa nečije strane ili samostalna koja se zasniva na skeniranju i osvešćivanju celog tela deo po deo i naravno fokusu na disanju. Ovo je idealan alat za sredinu dana kada je potrebno malo odmora i osveženja, a super je i za one koji su neispavani pa nemaju vremena da odspavaju ili nemaju mira itd. Dobro je odraditi ovaj protokol noću ako se probudite pa ne možete više da zaspite, mada mislim da će svakako najviše da znači onima koji rade noćne smene i dežurstva, zato što meni negde ovaj non-sleep deep rest od 15 minuta daje osjećaj kao da sam spavao sat vremena. Najlakši način da sprovedete non-sleep deep rest je da na YouTube ukucate NSDR recimo 15 minuta ili 10 minuta ili 30 minuta, legnete negde i odlutate na kratko. Mislim da svakako nećete da zažalite ako ovo probate i probajte ga par dana za redom zato što to je nešto što može da ti da realnu sliku. Za kraj, samo ću da spomenem suplemente koji bi mogli da budu od pomoći. Magnezijum, teonat ili bisglicinat, GABA, ashwagandha, glicin. Pitaj dakle Google šta misli o tome, probaj na sebi ako misliš da treba, istraži malo stvari, a mi ćemo verovatno pričati o tome. Piši u komentarima ako želiš da pričamo o suplementima za spavanje. Sad smo stigli do kraja našeg videa o spavanju i moram da priznam da sam se baš motivisao da spavam. Realno spava mi se, ono, paradoks je što snimam ovakav video baš kad mi se spava. U svakom slučaju ostavljam te sa svim ovim metodama i alatima da malo razmisliš, da zapišeš, da istražiš na sebi i nadam se da podigneš kvalitet sna sebi i nekim ljudima do kojih ti je stalo. Sad te pozdravljam, realno idem da spavam, a mi se vidimo ovih dana u nekom od videa koji već postoje na ovom kanalu ili naravno u nekom sljedećem videu ili na Instagramu. Ćao, ćao!